Komplikovano. A ovo znači 17 plus 1. Pa to zna svako, pa 25. Ne čekaj da mi mogu. Sedamnest plus jedan jednako 25, tako se. Čo? Ovo teško. 1 plus 5. Kako su vi današnji učitelju? Množenje lakše od sabiranja. Da ovdje ja sutra mi pištelice pođu. Čekaj, koliko je bilo? 5 plus 1 jednako je 4. Super. Evo, piše 19 minus 19, to zna svako, 5. Sad, no problem.
gledat će više. Znači, odli spavac. Šta je što vam budem gledat će? Šta ne gleda? Gdje sati? Ja hoću... Blokiram sludi nekako. Ostavi me, zašto me ostavi? Ostavi me, zašto me ostavi? Da nađem uvijem. Tunguziju. Ti kažu da postoji, moram je joj naći. Mora da je ovo Kazganistan. Mora da Kazganistan. Kad ja igra toga, grao minera, idem u spor, pobijet ću i sve. Hajde. Ajde, tikva. Nika. Minera, pravi joj moj. Stajme, nije rifle, on da šao minigan. Игра правильно, папа. Что это? Борса, чувай. Комки комары. Так. Ne, ovdje, slikat ću kuke, kasta prasta. Kasta prasta, čuku i hrčak, kasta prasta. Uf, ne bude kasta prasta, što mi je u obliku prasti, nego ću se i na njemu hrčak. Baj. Što ja smogu raditi? Što van? Sam propomitli u tušahat. Na, odja. Odja igrat malo. Nam puno nije šta vidio. A ti gledat horore na YouTube. Njega. Uram tam pridješ. Idu hrabar. Ninja. Eto ga. Uraziu sam. A sad ću da pomoći kad ću paži. Sam piješ nisam mislim. Dobar.
prebace nekom celu kusicu. Deset minuta i 10 sekundi, ja nisam ništa uradio, ne znam šta da sada radim, joj, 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 pomagaj, aj, aj, pomagaj. Plastika. Moj mozak. Plastika. Super. Fijaj, brate.